I veliki pozdrav svima, moje ime je Aleksandar, dobrodošli u moj novi klip. I danas sam doneo dva usisivača od 2000 W, jedan poznate marke Makita, dok je ovaj drugi neki Vinci. E sad, što se tiče Makita usisivača, znači ja kada ga uključim na napon 220 V, na njemu postoje dva prekidača, jedan za startovanje samog usisivača, dok nam drugi prekidač služi da uključimo motor ili da uključimo utičnicu koja je na samom usisivaču, ali kao što možete vidjeti, ništa ne reaguje kada ga uključim na napon 220 V. E sad, što se tiče ovog drugog usisivača, imao sam par puta sličan slučaj da mi donesu usisivač i da je on potpuno ispravan. Znači ja kada ovaj usisivač uključim na 220 V, kao što možete čuti, usisivač najnormalnije radi, najnormalnije vuče i kada ga isključim, najnormalnije se isključi. Imao sam slučaj da se pregreje usisivač, da reaguje bimetal u usisivaču i da vlasnici odmah misle da se nešto pokvarilo, međutim nije. U ovom slučaju ja smatram da je došlo do pregrevanja motora i da se bimetal isključio i tako da usisivač nije radio. Tako da nas ovaj usisivač i ne interesuje, već ćemo da pogledamo Makitu šta je fali, tj. Šta mu fali. Pa hajde da počnemo. Prvo šta moram da prokomentarišem je ovaj cevasti ključ, pogledajte ova budžetina, ali što je najvažnije, funkcioniše. Šrafovi su nam verovatno sa donje strane, evo ih, znači imamo ukupno za odvrnuti 1, 2, 3, 4, 5, 6 šrafova. Uzimam zvezdasti ili ti krstasti odvijač, kako neko kaže, i odvrćem svih 6 šrafova. Jedan već fali. Sada ovo sve treba da siđe dole, ja imam uvek običaj da obeležim, ako nisam siguran. Evo ga. Tu nam je deo sa motorom, skidam ovaj sunđer. Mislim da bi trebao i ceo motor da izađe, a evo ga. I tu nam je cela situacija sada. I kao što možete vidjeti, ovde su provodnici uredno sprovedeni, imamo jednu malu štampanu ploču sa elektronikom, koja ide na elektromotor i kasnije ovamo na prekidače i utičnicu. Ja ću elektromotor da otkačim kako mi ne bi smetao. Znači elektromotor otkačen i prvo što ću provjeriti je dovodni kabel. Uzimam merni instrument i stavljam ga na pištalicu i zavrćem krokodile na jedan kraj. Provjerit ću ceo dovodni kabel pištalicom, jedan kraj krokodila na šukovile, drugi kraj na rednu stezaljku. Jedan kraj nam provodi. Da vidimo drugi kraj. I drugi kraj provodi bez ikakvog otpora. Kad smo već tu, provjerit ću i uzemljenje. Koje nije verovatno povezano ovde. Znači uzemljenje nije u redu. E sad, pošto sam ustanovio da su faza i nula u redu, tako da ipak ću ja da idem i do dela gde su prekidači, sve ove provodnike ću da povadim odavde napolje. I ovde čini mi se potrebno odvrnuti 4 šrafa. Ja ću sve ove provodnike da poskidam sa štampane ploče, kao i sa ove redne stezaljke, ali tu nam je i šema gde šta ide, tako da neće biti problema što se tiče vraćanja. Sada kada sam sve ove provodnike odvojio i ovaj poklopac treba da nam siđe, i da vidimo šta imamo ovde što se tiče situacije. Opet imamo 4 šrafa za odvrnuti. I sada ova plastika još samo da siđe i onda bi sve trebalo da nam bude komotno. Na prvi pogled sve deluje ok, znači kao što možete vidjeti nije ništa istopljeno, sve je kao novo. Ali sada ćemo da vidimo šta kaže merni instrument. Znači imamo dva prekidača, fazni ulaz, fazni izlaz, dok na ovom imamo fazni ulaz, izlaz i nulti ulaz, izlaz jer ima dioda u njemu ili titinjelica. Ja neću skidati provodnike, već ću samo da ubacim pipalice i da vidimo da li provodi ili ne. Znači fazna strana, tako da kažemo, provodi. I da vidimo sada plave provodnike, to jest nultu stranu, tako da kažem, da li nam ona provodi. I evo ga, problem je ipak u prekidaču. Znači faza provodi dok nam nula ne provodi, pošto se prekida i faza i nula. Proverit ću i drugi prekidač koji nam uključuje motor ili utičnicu, pošto ne može u isto vreme da radi i jedno i drugo.
Znači, kao što možete čuti, bez problema radi. E sad, ja ću ovaj prekidač da izvadim napolje. Znači, zapamtimo gornja dva i donja dva, da ne pobrkamo, da ne dođe do kratkog spoja. I sada ću da ga izvadim napolje iz kućišta. I da vidimo da ga otvorimo, znači odvijačem. Pazimo samo feder da ne izleti napolje. Evo ga. Znači, kao što možete vidjeti, jedan kontakt je skroz izgoreo, bukvalno da ga nema, dok ovaj drugi, kao što možete vidjeti, je prisutan, a isto tako i ovaj drugi kraj, to jest samo rupa je ostala. Nema tog takozvanog platinastog kontakta. Iskreno, očekivao sam da je nešto zaprljano ili da treba samo da se ušmirgla, međutim ne. Znači, nedostaje ceo kontakt od silnog korištenja, uključivanja i isključivanja. Tako da ništa drugo mi ne preostaje već da sklopim ovaj prekidač i da nađem neko drugo rešenje. Sklopio sam prekidač, jedna strana nam i dalje provodi, kao što je i bilo, dok ova druga strana ne provodi jer nedostaje pola kontakta. I sad ja sam odlučio da spojim fazu, to jest fazu da prekinem, nulu ću direktno da spojim, kao što i funkcija prekidača da prekine samo jedan provodnik, to jest fazu, a nulu ne, tako da tako ćemo i spojiti, jer identičan prekidač nemam trenutno. A i čuo sam se sa vlasnikom, odgovaram mu tako. Vraćam ga na svoje mesto, naravno vodim računa da je jedan položaj, da se poklapa sa natpisom jedan. I da vidimo koji su koji kontakti, znači ajde kažemo da je ovo fazni kontakt. Tako da tu ću da bocnem nazad dve brown žice, tj. Dva brown provodnika. Dok ću ovaj nulti provodnik samo kratko da prespojim i to je to. Trebalo bi da radi sve, to jest vidjet ćemo. Jednu stopicu ću da odsečem dole, blankiram blankiricama, nabacit ću jednu autostopicu. Da, još uvek nisam uzao ona klešta za stopice. I sada pratimo kuda nam ide nulti provodnik, znači kao što možete vidjeti ide na ovu utičnicu, tako da ću ja odvrnuti ovaj jedan šraf, samo nabaciti ovde ovu stopicu što sam postavio i to je to. I to je to, i ovaj kako ne bi visio, bocnuću ga ovde nazad, ništa ne smeta. Tako da to je to što se tiče nultog provodnika. Sve provodnike na rednu stezaljku po bojama. Isto tako i drugu stranu, znači sve po bojama moramo da vratimo kako je bilo. Idu nam brown, bela, crna koja ide na motor, plava i crvena na kraju. Vraćam polako i motor na svoje mesto, znači samo da spojimo stopicu na stopicu gde treba. Malo je zanimljivo kako ovaj motor ide. Treba da upadne ovako nekako ovde. Sunđer. I sada ova zadnja plastika. I da vidimo sada kako radi i da li radi. Uključujem na 220 V, među vremenu rešio sam i uzemljenje. I da ga palimo. Nema ništa, ali kada prebacim na usisivač, vuče kao nenormalan, e to je pravih 2000 W. Naravno, provjerit ćemo i utičnicu, znači ubacimo ovde unutra. E sada, kada uključim taster na 1, treba da dobijemo 220 V. I evo ga, 216 V, nema kod mene nikad 220, tako da utičnica je isto ispravna. Naravno, kada je ovaj prekidač u donjem položaju, motor nam ne radi. Sve radi bez ikakvih problema. I evo, stigli smo do kraja, to je to što se tiče popravki, to jest popravke. Eto šta je bio prekidač, je bio problem, gde će ovaj kabel. Ne znam kako se ovo zamisli da se odmota, no nije ni važno. Uglavnom, prekidač je bio problem, ja sam spojio nulti provodnik direkt, gde ide tako da se prekida samo faza.
E sad, mogo sam ubaciti drugi prekidač da sam imao ubacio, jer pošto nisam imao, tako da može to da radi i ovako, mada je preporuka da se prekida i paza i nula, ali eto šta je tu. Dok on drugom usisivaču ne fali ništa, mada njega ću još jednom da uključim malo da ih radi, pa ako se nešto desi, pregreje, nešto pre nego što treba, pravit ćemo klip i o njemu, možda je do bimetala, možda je do motora, možda nešto drugo. Tako da, to je bilo to, hvala vam što ste pogledali ovaj klip, vidimo se u nekim od narednih klipova.